Molim produkciju, evo, preklinjem vas, da mi ubacite mog tatu majstora ovde na jedan dan, na dva sata, ja vas molim, preklinjem vas. Sramota me da nosim njeno ime ovde. Evo, molim produkciju, ako može ikako da ubaci mog Mišu tatua, mog brata, da mi istetovira da prekriže ovo usrano ime što imam ovde na grudima. Ja vas molim, eto. Jebem li te, usta da te jebem, govna. Jako si bitan faktor ovde, pa ću ubaciti. Mrš me u pičku materinu, bre. Pička ti, bre, materina, odvratna, bre. Ne, ovo je trebao da se desi, mi smo ono... Brš u pičku materinu. Bez veze i ne znam uopšte ni šta smo, ni prijatelji, ni ti. Ovo je super što se desilo, majke. Marko, je čujete? Za drugari. Ti plaćala račune i kupovala odeću. Ja to nisam pričala. Brš u pičku.